Za izradu jednog kvalitetnog i lepo dizajniranog prstena potrebno je i nekoliko dana. Reč je o veoma specifičnom postupku izrade. Prvo krećemo od neke ideje, da li je to neki lep kamen, kao što je na primjer ovaj smaragd, onda se prave prve skice, eventualno neki kompjuterski dizajn, posle se ide za izradu modela, livenje, obrada tog zlata, onda počinje ugradnja kamenja i to, da kažem, kada se radi stručno i lepo, obraća se pažnja na detalje, to traje poprilično. Prema rečima prodavaca, muškarci su ti koji češće kupuju nakit. Pa mi najviše prodajemo, kažem, baš briljante dijamante, zato što su najčešći izbor za vereničko prstenje, ali su isto tako popularni rubini, safiri, akvamarini, ali i neko drugo kamenje kao što su ovi, na primjer, lepi turmalini u raznim bojama. Pri odabiru nakita muškarci često traže savete, dok dame uvek znaju šta žele. Pored dizajna, znači neke lepote, treba gledati i praktičnost nakita. Mi se uvek trudimo da to bude nosivo, može neko svaki dan nosi da već i uživa u tom poklonu, a ne samo da to stoji u nekoj kutijici ili u nekoj fioci. Naši građani već uveliko kupuju nakit za novogodišnje praznike. Uglavnom, muški deo populacije se odlučuje da baš za novogodišnje praznike damama pokloni neko lepo vereničko prstenje i shodno nekom i putovanju poklon adekvatan komad nakita sa nekim dijamantom možda ili sa nekim kamenom u boji. Uglavnom tako nešto, ili dečici se kupuje svašta nešto od lepih privezaka, narukvica, ogrlica. Da bi neko postao vrhunski juvelir, potrebno je da posjeduje znanje, veštine, da uloži dosta truda i volje, ali i da posjeduje kvalitetan alat. Da, oprema je jako bitna. Mi smo baš pre nekoliko godina, kažem, osavremili našu opremu i sad radimo po tim nekim najsavremenijim standardima pod uveličanjem od 60 puta. Znači, jako precizna izrada i prefinjena. Porodica Andrejević se više od 7 decenija bavi zlatarstvom i jedni su od retkih u našoj zemlji koji su, osim što su profesionalno obučeni za procenu dragog kamenja, već i posjeduju znanje i veštine za izradu visoko kvalitetnog nakita, koji se prodaje u skupim juvelirnicama poput onih u Njujorku ili Antwerpenu. Mirela Živković, televizija Pink.